Beli hleb slabi imunitet. Da li belo brašno i kolači zaista povećavaju rizik od upalnih procesa? Koliko aditivi u hrani slabe našu odbranu od korone? O tome razgovaramo sa mojom gošćom. Ona je doktorka Ana Giffing, specijalista preventivne medicine. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Bolje vas našla, dobro jutro, drago mi da se vidimo. Takođe. Ja sam pripremila i masku, ali vidim da smo... Pa baš smo daleko, da. Jesmo, mislim, ovo je 4 metra, tako da smo mirne. Onda je po pravilima sve. Po pravilima, jeste. Ali recite mi, interesuje me, da li imate sada više pacijenata u vreme korone u odnosu na normalno vreme, ajde tako da ga nazovem. Najprej ako računamo taj neki period mart, april, maj, kada je bilo zaista onako problematično za sve, od septembra meseca je odjednom počeo da raste broj naših pacijenata. Znači, da li su to oni koji su imali već virus ili su uplašeni da ga ne dobiju, ili su se, Boga mi, ubucili zato što su bili zatvoreni u kući. Ja obično kažem, nemojte da držite u kući ono što nije zdravo i što nije dobro. Međutim, to naravno malo ljudi je slušalo i tako da su se pravile torte, kolači, slatkiši i tako dalje. Tako da ne samo da smo dobili sada više gojaznih naših pacijenata i novih i starih, nego onih koji su razvili malo poremećaj u laboratoriji, povećan šećer, povećani trigliceridi, holesterol i tako dalje, to je ono što je nas... Tako je, to je veliki problem. Ali kažu recimo lekari da apsolutno ne treba brinuti sada toliko o kilaži i o svemu, ne treba preterivati, ali da treba se fokusirati na zdravlje, da ne treba da budete gladni, da ne smete da budete preterano fizički aktivni, da ne biste iscrpljivali svoj imunitet. Da li postoji sada tu neki balans? Mora da se napravi ravnoteža. Pre ovo što ste sada rekli se odnosi na one ljude koji su možda imali kontakt ili su preležali COVID. Zaista ne treba da se fizički iscrpljuju. Međutim, što se tiče ishrane, ishrana nikada nije dobra ili loša. Ona mora da bude zdrava. Dakle, šta je u pitanju? Ali dobro, znate da nam kažu malo jača hrana. Malo jača hrana. Pa ja nemam ništa protiv, odmah da kažem jače hrane ako se radi o nekim pihtijama koje su dobro napravljene, ali ako nisu u nekoj kombinaciji koja nije dobra. Ali ne sa hlebom, jel? Ali ne sa hlebom, naravno, ili sa nekim pecivima. Jer definitivno i čitava ta priča u vezi sa pecivom, sa testom, sa belim brašnom i tako dalje, ona nije tako jednostavna. Znači, ne radi se samo o tome da mi unosimo neke prazne kalorije i da time urušavamo zdravlje. A nemoguće da u tom belom hlebu, zbog toga smo vas zvali, ja sam pročitala juče, kaže, dakle, beli hleb slabi imunitet. Nemoguće da u tom belom hlebu nema baš ničeg dobrog. Pa ja sam odrasla na belom hlebu. Pa mislim, pretpostavljam i vi. I ja sam, ali ako se, mislim, ja se sećam, mislim, u moje vreme, to nisu bile neke količine hleba, nije bilo peciva, nije toliko, nije bilo, znači, tih svih pekarskih proizvoda. Mi smo danas nekako preplavljeni sa takvom nekom pričom. Tako da vi imate sada decu koja neverovatno mnogo jedu tih nekih namirnica koje su zapravo prazne kalorije. Tipa? Zašto delu? Tipa šta? Tipa raznih peciva. Znači i pužići i ne znam, sad sam ja i zaboravila već kako se to sve zove, jer ja u pekaru nisam ušla. Jer ne konzumirate, dobro. Da, sad vjerojatno ima i novih nekih takvih namirnica. Ali da li je problem u belom hlebu? Zašto je problem? Jeste, znači, problem. Beli hleb je nekako lišen tih vlakana zdravih. Znači, jer mi nemamo ono što imate recimo u cerealijama, što imate na primjer u žitaricama koje biste mogli da napravite za doručak. Nemamo ono što može da hrani zdravu crevnu floru. Znači, taj mikrobiom koji je nama jedini najveći prijatelj koji mi imamo, jer mi ishranom upravo svaki dan demoliramo tu neku zdravu crevnu floru. I mi razvijamo onu crevnu floru koja nije zdrava i koja nam ne može dati zdrav imunitet. E sada, ako mi još znamo da
obzirom da radimo i u mojoj praksi jako često, veoma često, tu jednu genetsku analizu koja ispitujemo jedan specifičan gen, mi imamo oko 80% naših pacijenata koji ne stvaraju zdravu hranu u crevima za zdravu floru. Pretpostavljam da malo ljudi i zna čitavu tu priču. Da, ja čutim pošto ne znam uopšte o čemu pričate. Nije poenta sada da mi, recimo, napravili smo grešku neku i sad ćemo popiti dva probiotika i to je sjajno, završili smo posao. Međutim, ako mi po našem genetskom kodu nemamo određene molekule u crevnom traktu koji izbacuju zdravu hranu, te neke fruktooligosaharide i tako dalje, dakle da ne ulazim u tu neku materiju, mi nećemo ni taj probiotik uspeti da nećemo njime uspeti da kolonizujemo zdravu crevnu floru. Šta će nam se desiti? Ništa, on se neće razviti, znači nama je to čitava jedna besmislica. Znači, jedna greška ne vuče taj potez da mi možemo ispraviti to sa tim nekim, da kažem, zdravim kulturama. A da li bi bio manji problem, ajde tako da ga nazovemo, kada bi to belo, je li problem danas u belom brašnu ili je problem... Ja mislim u aditivima. Mislim, je li to drugačiji hleb nego onaj hleb koji je bio pre 30 godina? Apsolutno drugačiji. Apsolutno drugačiji i mislim, ja mogu zaista ovako da kažem jednu situaciju koja se radeći u Republici Srpskoj pre nekoliko godina imala sam jednu porodicu koja je dolazila kod mene na preglede i oni su pekari, vrlo poznati. I onda sam nešto pričala na tu temu, pa rekao, pa vi možete uvek da napravite za vašu porodicu nešto što je zaista pouzdano i što je zdravo. Kaže, naše dete zna da ne sme da ulazi ni u jednu pekaru. To se podrazumava. Ne sme da ulazi da kupi bilo šta, jel da? Tako je. Kaže, mi pravimo posebno za nas i naravno od ovih gotovih smesa, to znate da postoje gotove smese. Sad ja se nadam zaista da u poslednjih nekoliko godina se i to promenilo. Naravno, ne reklamiram apsolutno nikoga, ali verujem da su se i kako su se ljudi počeli osveštavati, tako i ponuda postala bogatija. Tako da možemo da biramo danas. Pre neki dan mi je bio jedan lekar u studiju i rekao mi je da se čak i autoimune bolesti mogu izlečiti pravilnom ishranom. I da postoje ljudi koji su imali problem sa nekom vrstom autoimunih bolesti i da su potpuno nesvesno prelaskom na zdrav način ishrane se izlečili. To može da se kaže da su se izlečili. Nestali su im simptomi. To nije moja neka oblast u moj, da kažem, medicini i specijalizaciji. Međutim, ja imam u praksi upravo potvrdu toga, jer ako neko ima, recimo, Hashimoto tiroiditis, znači on je razvio antitela i uglavnom se kaže sad imate ta antitela, nema potrebe više da proveravate, oni su visoki pa su visoki i šta da radimo. Međutim, mi imamo situaciju da se one potpuno povuku. Znači, ja ne znam šta to konkretno znači, to će naravno endokrinološki da se ispita, ali ako vi nemate antitela, i ako imate dobre rezultate. A sigurna sam da vas interesuje. Pa naravno da mi interesuje. Postoji opet čitava jedna nova grana u medicini koja se bavi tim nekim molekulima, zonulinima koji se stvaraju u digestivnom sistemu. Vidite, kad jedemo nezdravu hranu koju mi ne možemo da svarimo, znači i apsolutno tvrdim da su to i mleko i mlečni proizvodi koji imaju kazein, znači govorimo o kravljim proizvodima za sada. Taj kazein mi ne možemo jednostavno razbiti i nikakvim enzimima jer mi nemamo enzim koji ima mlado tele. I zatim se ti neki makromolekuli, krupni molekuli počnu ubacivati u krvotok i tako počinju neki zapaljenski procesi u telu. Tako može da nastane i dijabetes tip 1, tako može da nastane i reumatoidni artritis, tako može da nastane Hashimoto tiroiditis, a apsolutno da pogorša. Vi preporučujete, barem kad sam ja bila kod vas, kiselo mleko.
Jesmo preporučivali pre jedno 10 godina i dalje ne bežimo. Nije valjda toliko prošlo. Nije, pa i Boga mi. Pa i Boga mi jeste. Pa Boga mi jeste, da. Ali smo i dalje nekako, znači, zdrav čovek može da konzumira kiselo mleko, ne svaki dan, 2 do 3 puta nedeljno, i to smo došli u praksi do zaključka. Do koje godine života možete da konzumirate mlečne proizvode? Pa, pedijatri će vam reći, oni koji poznaju metabolizam dece, nikak, znači, ne treba uopšte uključivati. Uopšte? Jer vidite, kada se završi taj period dojenja, recimo, pa ili adaptirane hrane, zatim krene taj period čvrste hrane, onda često pitaju roditelji, a šta da onda umjesto mleka dajemo? Pa ja kažem, pa vodu, mislim, znači, dete će da jede hranu koju jede. Dobro, znate da deca vole da popiju jogurt malo. A zašto vole? Zato što smo ih mi to naučili. Tako je. I zato što i dan danas ja imam pacijente koji piju po 2 litre jogurta ne razmišljajući o tome da je to 2 kilograma neke hrane koja ne može da se vari. Jao, da. Pa to, mislim, to je toliko teško odreći se toga da nešto mi se čini. A opet s druge strane, znate kako svi razmišljamo mi koji konzumiramo tu vrstu nezdrave hrane, kako vi kažete. Pa gledamo naše roditelje, pa gledamo starije ljude u okruženju. Svi to konzumiraju, to vole, živi, zdravi. To mi je ono ko za cigarete. To ne znamo. Znate, kad pričaju, jao, bile su i ranije neke bake koje su pile čašicu rakije i pušile. Pa nalazimo opravdanje. Moja baba je pušila. Pa da, hoću da vam kažem, nalazimo svi opravdanje u stvarima koje radimo, a koje možda nisu dobre po nas. Šta bi onda, kako bi trebalo da živimo? Evo, i u ovo vreme danas korone, sigurna sam da je mnogo više onih koji se pogledaju u ogledalo i kažu sebi, ovo nije dobro, ovo ne valja, ovo ne izgleda kao što je nekad izgledalo. I imaju želju da kad sve ovo prođe, da se dovedu u red. Toga ima puno. Međutim, mi možemo da danas lepo biramo zimski period. Kad se malo čas promenula probiotike i nužno možemo da jedemo prebiotike, a to je kiseli kupus, zar to nije divna naša tradicionalna... To smemo, ja? To smemo, tako da, jer time ćemo čak i da unesemo tu zdravu hranu za crevnu floru, ali da svedemo slatkiše na minimum, ako neko izbaci potpuno iz ishrane, taj će se zaista osjećati mnogo bolje. Dobro, a ugljeni hidrati? Ugljeni hidrati, paste. Pa ja nemam ništa protiv paste. Znači, samo da to ne budu neko večernje doba, jer tada je izuzetno teško. Tad nam teško pada. Teško varimo. A kako da napravimo hleb? Lepi hleb, neki divan hleb. Ljudi vole hleb da jedu. Pa vole hleb i to su opet neke navike. Znači, mi možemo da pomešamo razne neke količine raznog brašna, da li će to da bude speltino, raženo, ječmeno i tako dalje. Znači, ta brašna su okej. Znači, ta brašna su okej, one imaju i dosta dobrih vlakana i naravno i tu treba svesti na minimum. A da li je okej da mi kod kuće sami pravimo, ako je brašno belo okej, a nisu okej svi ti aditivi, da li je okej da mi onda hleb napravimo i u našoj režiji kod kuće beli hleb? To je idealna varijanta. Ja s jedne strane nisam baš tako vredna domaćica, tako da izbegavam takvu vrstu. Međutim, poznajući danas veliki broj mladog sveta, mladih roditelja i tako dalje, znam da se danas trude da prave, jer to nije komplikovano. I protiv toga nemate ništa, je li tako? Naravno, to nije teško. Mnogo vam hvala što ste došli ovoga jutra i nadam se da ćemo da se izlečimo i od ovog vremena i da će ovo sve da prođe i da ćemo moći da se posvetimo zaista sebi, jer sad smo trenutno sve vreme u stanju odbrane, uopšte nismo u stanju napada da idemo da nam bude bolje, nego sve vreme čekamo da nas nešto ne napadne. Sve je drugačije, ali ja zaista verujem da će da bude bolje i da ćemo svi u nekom trenutku vratiti onu bliskost koju smo imali. Pa i to je tačno. I to neko prijateljstvo. A da li postoji neki režim koji biste preporučili bilo kome koji je preležao koronu? Režim ishrane? Režim ishrane je upravo onaj koji neće opterećivati imunni sistem. Znači, upravo onaj koji neće demolirati crevnu floru. Znači, što manje
šećera, što manje ugljenih hidrata. Šećera imamo u sušenom voću, imamo u voćnim obrocima, dakle i mirovanje. Mirovanje, jel da? Tako je. Meni već u studiju moj sljedeći gost koji je preležao koronu, ali nismo ga zato zvali. Preležao, vratio se na snimanje i to, iako nije bio skroz u nekako najboljoj formi. I očigledno je ta korona nešto što par nedelja čak i po negativnom testu. Meseci. Tako je. Ima i takvog iskustva i da nekoliko meseci hoće da uzima energiju, dolazi do pada saturacije kiseonika, tako da jednostavno zaista treba biti oprezan u tome i što manje se izlagati nekoj teže fizičkoj aktivnosti. Mnogo vam hvala, doktorka, na gostovanju. Hvala.